Mija. Ćao. Gde si bio za vikend? Bio sam juče u Zoološkom vrtu. Znaš li kolike su njihove kornjače? Mogu li da zamislim? A gde su naše? Akvarijum je prazan. Petak je ona trebao da ih vrati u akvarijum. Mora da je zaboravila. Gde su? Ovo, nešto mi je zapelo za nogu. Ivo, to je kornjača. Zdravo. Šta tražite? Kornjača. Eno je ispod stola. Pogledajte, oči su iskupljene, ima neku skramu. To sam primetila i kod prve kornjače. O ne, razbolale su se. Ubacite i ovaj kamer. Ćao. Što posmatraš? Umenili smo vodu u akvarijum, dali smo im da jedu i one se i dalje ponašaju čudno. Da su ozbiljno bolesne. To se ne bi desilo da Ana nije zaboravila da ih vrati u akvarijum. Čitav vikend su pravile bez tople vode, hrane, vukli su se svuda u učionici. Ostalo nije bila moja ideja da se brinem o njima. Vi ste mi to nametnuli. Svi smo se dogovorili da podelimo obaveze, a i ti, Ana. Možda nikad nisi hranila na vreme. Uvijek sam ja morala da te podsjetim. Ja sam u tom trenutku imala nešto važnije. Uostalom, ja sam predložila da podelimo obaveze. Samo gubite vreme. U stvari, neka su učiteljica brine o njima. Šta sad mi možemo? Ja sam uvijek brinuo o kornjačama. Nabavljao vitamine, seckao salatu i šunku, menjao vodu, a vi to propastite za jedan vikend. Užeš, ja sam se spremao za takmičenje iz matematike. Uostalom, znam tako malo o kornjačama. Možda mi nismo uopšte krivi što su bolesne. Možda si im ti, Stefane, dao nešto što ne smiju da jedu. I baš preterala, ne želiš da prihvatiš krivicu, pa drugi optužuješ. Ničemu ne vodi. Ako ćete se i dalje svađati oko toga, ja odah nešto drugo da radim. Baš me briga za kornjače. Mislim da moramo nešto da preduzmemo na želju za kornjače. Onda se dogovorite ko bi šta mogao da uradi. Ja ću da odem kod veterinara. Potpuno si u pravu. Niko od nas ne želi da kornjače uginu. Predlažem da svi mi uradimo ono što najbolje znamo. Evo, ja bih mogla da se informišem s pomoću knjige ili kompjutera. Dok vi sakupljate informacije, ja ću da porazgovaram sa drugovima. Tome da sakupljamo pare za lekove i vitamine. A možda kornjačama još nešto treba. Predlažem da sve ideje damo Draganu. On će najbolje znati šta od toga mi možemo da iskoristimo. Ja se slažem. Ja ću videti šta vi predlažete. Napravit ću plan. Ali ću ipak to sve da proverim kod mog strica. I on je veterinar. Moram da zovem gospođu Marković, mačak nije dobro. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala. Izvolite, deco. Možete li me posavjetovati? Moji drugovi iz odeljenja i ja imamo problem sa našim kornjačem. U čemu je problem? Naše kornjače koje čuvamo u učionici proveli su ceo vikend van akvarijumu. Pa zar neće ništa da jedu i na očima im se pojavila neka skrama? Su infekcije usred čistoće. Savjetujem da im date kapi za oči, uključujući antibiotike i da im pojačate vitaminsku visu. Hvala na savjetu. Nema na čemu. Sljedeći put potrudite se da do ove situacije ne dođe. Na taj način pod vodom postižu dosta veliku brzinu uz optimalnu potrošnju energije, što im omogućavaju prevaljivanje velikih udalja. Nevjerovatno koliko ima savjetova o kornjačama. Da li si ti Tijena pronašla nešto? Ima nekih podataka, ali mislim da ćeš ti više detalja pronaći na internetu. Vidi, nisam znao da naše kornjače, za razliku od kopnenih, jedu samo biljke kad nema mesa. Daj mi papir i olovku da nešto zapišem. Ili bolje ti zapiši. Važi. Vidi, ja sam gledala ovaj film. Ja sam, baš je super. Vidi se, Ana. Wow, baš super! Ćao. Ćao. Društvo, ono što se desilo sa kornjačima je veoma ozbiljno. I svi trebamo da sakupimo novac da bi ih spasili. A koliko si para planirala da si? Ja sam sreći. Puno toga ste saznali, a i puno toga obavili. Napravio sam plan kako ćemo da radimo. Ti bi, Ana, mogla da daješ kornjačama hranu. Teško je naći, a ti ćeš to super.
da menja kornjačom na vodu i paziti da li je uvijek čista. A Ružica će nagledati kornjače i paziti da li im je svaki dan bolje. Ja ću da im dajem lekove. Lekovi se daju svaki dan u isto vrijeme. Ja to sigurno neću zaboraviti. Da, najbolje da to ti radiš, jer ti nikad ne zaboravljaš. Da, i ja se slažem. Odlično si to isplanirao. Posle ćemo podeliti i svima će biti lakše. Napokon smo skupili novac. Idemo u apoteku da kupimo lekove. Kreći. Dobili smo nove lekove. Trebalo bi odmah da ih odpakujemo. Hajdemo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, šta želite? Veterinar nam je preporučio ove lekove. Aha, ovo su ADK-pi i vitamini. Ljubice, nađi ADK-pi i vitamine. Evo ih. Izvolite. Hvala. Pomozi mi ovdje da promenim ubod. Važi. Pažljivo stavi kapi. Mislim da su se sasvim opojili. Pozvat ću ostale da ih obavesti. Jo, vidi kako su veseli. Pogledaj ih kako su vesele. Trebamo da se dogovorimo i da im kupimo veći akvarijum i filter za vodu. I termostat. Dobra ideja. Mi sve možemo da uradimo kada smo složni i kad podijelimo posao. Tako je.